Najbolji ortaci. Dobrodošli u klip. I gdje ste ortaci? I ortakinje. Ovdje najbolji ortaci. No, jedinica. Mi smo se dugo vidjeli i nadamo se da smo vam nedostajali. Uživamo u ovim praznicima, zajedno tu gledamo nešto. Tako da podelimo to s vama, da se malo nasmejemo. Kao što znate, došao je jedan novi trend na naše prostore. Ako već i nije zavladao potpuno TikTok. Tako da smo uzeli vjerojatno najgore TikTok klipove i da vidimo šta je to zapravo. Nismo upućeni u to, tako da ako hoćete da mi napravimo naš TikTok, napišite u komentaru. Mene ćeš morati da nagovoriš za to ozbiljno. 15.000 lajkova i pravimo TikTok i goli snijamo TikTok. A mi ćemo danas da gledamo TikTok Indija. Izgleda su oni najekstremniji kad je ovo u pitanju. Da vidimo šta znaju Indijci, moćni bongovi ove aplikacije. Ajde vidimo šta mogu. Ajde. Ovdje su neki mladi, slatki indijski momci. Šta je bre ovo? Najbolji ortaci iz Indije. Ajde odradimo. Molim te. Da ide ova muzika i ti ja kao. Buraz, jesi siguran da želiš ovo da odradimo? Gledaj ovo. Da, dođi, idi pred eto. Ovdje. Smeješ se na levoj, a na desnoj si tužan. Gledaj. Vidiš. Ne, smijemo se obojica pa smo tu. Je moguće, buraz, šta mi radimo? Nemoj! Čekaj, ima još. Aha, ovdje je izgoreo. Ovdje pevamo. Idemo dalje. A ima i glavu. E, ništa, sad idemo grudi sad. Znači, ovo sam sad uradio nikad više, brate. No homo, ljudi. Na što me lik nagovara, ja ne mogu da me... I ništa više ne ponavljamo, znači niko. Gledaj ovo, brate. Ovo je svira, a? Zašto su svi ultra tužni, brate, u Indiji ovdje? Depresija vlada. Kožno frulicu. Čekaj, on je pustio suzu, stvarno. Nešto mu je rekla ova Kjeva, brate. Ne može da igra Fortnite posle 10, možda zato se iznervirao. Moguće. Liči mi na Goldenita indijskog. Indijski kompanij. Ajde imamo. Gle, al ga mota. Ali ova iza, vidiš da nema nikakav dodir sa muzikom u ikad. Ovo su isto najbolji ortaci. A zamisli ga u štali samog ispred telefona. Ovo je trebao na drop. Ide. Sad ovaj kroz njegove malo. Evo ga opet još. I dalje ga... Oni imaju to glavom. Ne, si znao indici kad pričaju, pomeraju ovako glavu kad pričaju. Ne znam šta je to, kako je to genetski. Nemam pojma. Čudno, mnogo čudno. Još plače. Evo, ovo su i ona dvojica radi. Dobro. Indijska zastava.
da ovo sam Kreće šporka, ubija čoveka. Kreće haos, brate. Stefan Lazić. A ovo Teodora Džehverović, brate, bila na... moguće, slušaj. Tresi, tresi. Ja. Da. Pa nisi ovo tim poraz. Ovo sam ja možda. Pogodilo mi. Oj, muzio to sve kočke, ne? Evo goniš tu ih i ubovo s naučarima. I love you. I ovo im izgleda najjači TikToker u Indiji. Odbar sam lijetera, I love you as a friend. Ha, to iz bar friend ko boyfriend se replace kar de. To mu je rekla. Ja s njom nije nikakav problem. Ovo su isto neki najbolji ortaci bili indijski. Ono što da. Se drže za ruke. Po čemu, brate? Što, brate? Ispadio. Nemojte ovo da radite. Ne mogu ovu pesmu. Uvijek ova pesma, brate. Ako se još jednom pusti ovu pesmu. Aj, više su oni misle. Gundogan. Halo? Ha? Kao? Garbar? Nekci žlapo. ठीक है. Halo? Ha? Kao? Ghar pe hu yaar, tum message dijo, wahan pe baith ke madde karo, shak kyun kar rahi ho? Nekci žlapo. A ova proizvodi zvuk koji je kao neki usivač neki. A kada te ne igraš da se njih? Ha? A, B, C ili D, šta biraš ti, Marta? Bo jedino koga da ubijem, da moraš da dobiti. Ako može F za mene, neki. Aha. I drži se za ovu njegovu. Znaš, kao, nismo znali da je na konju i onda su nam otkrili na kraju. Nismo znali da nije na konju. To. Kao, znaš, neverica, neveru. Ovo je dobro, bro. Ovo je gotivo. Ovo je dobro. Okej, okay, malo, kraj. Da, na kraju. Joj, pe, ovo je pesma. Ovo je Sašo Kovačević njihov pesma. Komentarišite ako hoćete da napravimo cover ove pesme, znači da naučimo tek. 20.000 lajkova i goli pevamo ovom pesma. Tako ovo naprava i nisam. Ovo sam u Indiji. Nije loš. Su ovo blizanci ili jedan lik? Aha. Jedan lik, blizanci. A ovaj trolo je njega. Brate, pesma 2020. godine, bukvalno, ono, šaljite nam koja je ovo pesma, najdje. Bukvalno. Druga verzija. Ima i akustik. Ali autotune. Zobi verzija. Ovo je poslednja vrsta. Ovo je dobra pesma. Ovo kad dođe Džehverović mi se sviđa. Šta mi je ovo najlepši Indijac države ikad? Aaaaaah.
I ovo ga džuska, a? Ima i treće oko. Najbolje ortakinje. A što svi plaču u Indiji, bro? Ovo je na prsku suzavac, je mi oči pre ovoga, sigurno. Zašto svi plaču u Indiji, buraz? Ovo nije Indika, ja mislim. Ali ima, vidiš, dva lica. Vidiš malo ovo, aha. Bravo, bravo. Odlično, znači, bravo za Indiju. I vrlo su zanimljivi, stvarno. Znači, ubilo se ono. Ako hoćete da odradimo mi uz ovu pesmu, naš prvi TikTok da bude uz ovu pesmu. 15k, rekli smo, lajkova. Voli, radimo. Portaci, to bi bilo to. Ako hoćete još TikTokića, javite nam, mi ćemo raditi. Tako je. A do tad, volimo vas puno. Vidimo se u nekoj sljedećoj epizodici. Ciao! Ciao!